vlog i posmrli dobrodošli na jedan video. Mi ćemo danas snimati jedan video Minecraft preživljavanje na telefonu. Ako vam se svidjelo, obavezno mi ostavite like, share i subscribe. Izvinite što sam stavio dva puta i pozdrav. Dobrodošli na Milan K kanal. Pošto tako nešto sam uradio, da je spalo da je moj kanal. Pozdrav se moje ljudi. Znači, evo, Milan K kanalu. Tako reći. Mi ćemo snimati jedan video samo ovo. Neće biti dugačak ni kratak, bit će srednji. Ali ne baš srednji, zato što nemam vremena, ljudi moji. Ja sad snimam za vas. I ako želite još ovakvih videa, obavezno mi napišite to u komentare. Ok, samo. Znači, ide epizoda. Snimamo do nekoliko minuta i to je to. Što ne mogu napraviti. Nemam vremena ništa. Daće nam drvo da stvorimo u daski. No, pazite. Napravimo jednu radnu tavu, štapić. Napravit ćemo jedan mač. Ću vam pokazati kako su bakre ako nađemo neki rud, ali tako nešto, ne mi je pojma da li ću uopšte naći. Ali kad smo već ovdje, ja ću ići tamo gore negdje rude. Da se zakupamo negdje dok se svane posle. I posle novi dan kad ovo mi ćemo da idemo da skupamo malo metala i da napravimo kuću. A ne baš u ovoj epizodi, u drugoj nekoj. Op, izde sam grč. Izde sam grč malo sad. Ali što se kaže priča kako ti se vratiti. O, mogu je baciti. Ok, nekad. Imam primjer tamo. Krvam poruke i tako nešto. Ljudi moji, znači kad nađete jednu kocku ulja, znači nikad jednu kocku nisam mogu da nađem. Dobro, našao sam, ali znate ono gore tako nešto ostavljeno. I je tako našo na pomoć. I to mi je stalo. Gledajte koliko uve. Uvi, ovo plafon se uve. Če da plaćam da čujete i vi? Ok, sad možete. Ok. Kao ono u Serbian Games bijelu. Kada je radilo onaj tutorial. Hvala vam ljudi što ste gledali ovaj video, ako vam se svidio ostavite 30 lajka i
И оставите ми subscribe, кликните дугме и развали. А ми си му следващо. Поздрав!